Da. Ko je dao predlog da se voda greje u loncu i šta misliš o njemu? Mislim, dao je ovaj šmeker, ovaj Marko. Mislim, dečko je stvarno lepo izgleda, fino izgleda i sve to. Koliko mu niste zadali zadatak da to uradi, mislim, džaba mu izgleda i svega, ako je to njegova sobstvena ideja i to dečko je glup, kao, ne kao k***, kao dva k***a je glup. Ako je njegova sobstvena, ako nije, ja mu se izvinjavam. Ali, mislim, ne znam, zamislite, lonac, tu stane 5-6 litara vode, vruće proključan, da sipaju ladan bazen koji ima 800 litara vode možda, tu, kak je 800, ču mene, ko, možda 1200 litara vode ima. I da sad mi sipamo lonac od 5 litara s toplom vodom, da ugrijemo bazen od 1200 litara. Pa to je, ljudi, van svake pameti. E, bre, Miki, mnogo glupo razmišljenje imaš po meni, Miki. Moguće, možda je glupo, šta ja znam. Ne, crno je, dosta je crno. Mnogo je glupo, brate. Ali verujete, meni je mnogo veća, na primjer, motivacija od tih para, sam opstanak u kući. Samo opstanak u kući, jer... Zbog čega opstanak? Meni bi srce bilo prepuno ono da ljudi, na primjer, i posle neke nominacije, kad mene neko nominuje i to sve, da ja ostanem u kući, da me ne izglasaju, na primjer. Veća mi je motivacija od 100.000 evra, to mi je bitnije od 100.000 evra, na primjer. Moguće. 100.000 evra je mnogo mala para, veruj mi, premala je para. Šta ti ljudi za mjesec dana zarađaju 100.000 evra? Meni niko od vas ne smeta sa vašim manama i vrlinama, ali hoću samo da vam kažem da je ipak novac presuda kod svih nas. Ti priznaješ da nisi ovdje zbog novca. 100% nisam zbog novca. Svaka čast. Znači 100% ne postoji, znači... Ako niko nije zbog novca, ajde da ostanemo 100 dana i da kažemo Big Brotheru da nam ne trebaju pare. Ajde da se odreknemo 100.000 eura svi kogod pobedi, da sad kažemo javno, umatra, ja, meni novci ne trebaju, iako mi trebaju u životu. Da kažemo, ne trebaju mi novci, a da ostanemo ovdje i da budeš pobednik, ono, bit ćeš eto javna ličnost ako želiš. Ko je spreman na to da sad kažemo, da ode neku spremodovodniću i da kažemo, ovo nemojte da puštate televiziju. Ko je za da idemo da kažemo da nam ne treba nagrada i da nam donesu da potpišemo svi blanko ad acta da stave? Ja sam samo ako ide u humanitarne svrhe. Sutra... Pa nek ide, ne! I da ide, ali znate gde da idu novci? Ja sam. Da ga poklone najbogatijem čoveku, njemu treba, sirotinji ne treba. Ne znaš, šta će nama sirotinji, mi ćemo sjebati novce. Nek da pare, ne u humanitarne svrhe, nek daju to malonji koji ima 100 miliona, a vidi da komšija gladuje pored njega. Nek njemu daju, njemu treba još. Baš će loše da mu bude. Ne, namjerno, treba njemu dati novce, njemu. Ti znajte da vam je novac, svima motiv, ljudi, šta je s vama? Svima su pare da ti ovo. Digli se vas, nas četvore diglo ruke da želi da se odrekne novca, da pobedi samo u Big Brotheru. Ostali neće. Znači, pitala si me šta mislim. Ja ne kažem da sam u pravu. Neću da odmaram, tražim sad u spivodonicu, idem kući još ne, učera. Nego reci mi, šta misliš, u kući? No. U kući? Ma ja sam smire, nego hoću da razgovaram. Hoću da mi kažeš šta misliš u kući? Šta, kuće je dobro, dobro je sve, malo mi je glupo. Ne, šta misliš o Ani u kući? Ne ovamo van kući. U kući si okej bila. Mislim da u suštini niko od vas nije loš čovjek. Ali mi smetaju prazne, glupe priče, mene boli glava od tog, ne mogu. Ja bi se zezo, zajebavao se, ovdje se niko ne zajebava. Svi ko mrtvi k***ci, kad moram da kažem. Dođe se zajebavam, da neke normalne priče, ne. A po čemu si zaključio da sam laka riba? Ajde, po čemu? Ne, nisam. Ali po čemu si zaključio? A što sad se ti ljutiš? Ti si tražila više, ja ti rekao. A ne, a ne, a po čemu? Baš me interesuje, po čemu si zaključio? Ali pazi, znači, Dorijana mi moga nisi u pravu sto. Okej, verujem ti, potkušaj priznati da jeste. Znači, verujem. Čim sam sedio i kad sam vidio kako ulaziš. Dobro. Kaži, smo se upoznali, zašto znam dosta riba koje su, na primjer, bile lake ženske, a znam, ponašaju se slično kao ti. Tako su hodale. Razumeš? Zato su hodale, zato su sve sponzoruše kure što studiraju Megatrend. Ali to je sad teško. To je neka tvoja psihologija, šta, ne razumem? Svi koji studiraju Megatrend su kurvetine i sponzoruše. Nije ovo za mene, definitivno. Ja sam i rekao tu, ja ili ću izdržati nedelj dana, ili ću izdržati svih sto. Ali oj, mislim da si žena kauboj, ono da si opasna, da si dobra u suštini, da isto, da se praviš, znaš, da si hladna, u stvari si ono, dobra duša, ono, a da hoće da ostaviš taj utisak, znaš, da si malo, a u suštini si dobra.
ti ga najviše nadam. Hvala ti, lepo mišljenje. Aj, nastav dalje. Ja. Pa, Bosanka, što reći? I ono stoji, u privatnom životu, ja bi mogu biti pajto samo s ovim gadom. Za njega znam da je đubre u glavi 100%, ali što ja, okej, ne možemo svi biti idealni. Koji ja što sam đubre. I s jednom bi mogao se u privatnom životu zaista družiti. Za njega mislim da je jako dobar dečko, ali koji treba da se oslobodi i da... Znači, kad ti Jelena bila par, kad ste plesali, ne smiješ ovako digaš sa njom, uzmeš da je... Da se opustiš, živ dalje. Kad ideš da pišaš, da se skineš, kad se preslaš, da se skineš, bole te dupe, ko gleda šta snima, došao si u Big Brother. To meni, te stvari, takve mi smete, ali u suštini mislim da si dobar dečko. Ti, mala, nemaš pojma koliko ne znaš, ali si zato, ali ne treba da znaš da si lepa, mlada, zdrava. Da, a nisi... glupava da budem, ja? Ne, ti voliš da si glupa, sve ti krivo kad nekad ispadneš pametna, što ti stalno glupava. Znači, ti misliš da ne glupava? Dobro, Viki, šta sa mnom rekao? Još neiskusno. Znači, ne možeš Bosanka biti loša, znači, Bosanka, šta znaš Bosanka, šega, zajbanća šala, pesma tvoja govori sve o tebi, rke, koke, to je za mene... Super. Sad si ono, seljanču radiš. Pa nije to. Još ćeš ti da saznaš. To je super. To je super. Ne znam ti što pravi, Rane. Eto, rekao sam šta mislim i gotovo. Još ćeš da saznaš. Bože. O Marku uopšte ne razmišljam. Znam da je dečko i lep, zgodan, sve to. Eto, ma e, Marko, vidiš. Ali samo želim da mi priznaš sad nešto. Ali ne se ljutiti na mene. Hoću. Jesi stvarno mislio, jel ti su tovi to dali zadatak, jesi ti stvarno mislio da može bazen da se zagreje, da se voda greje? Samo mi reci da bi... 100%. Da može da se zagreje? Može. I onda te smatram najglupljim ovdje. Nemoj se ljutiš. Lep si, mlad si, glup si. Jelena, ti si lepa, zgodna, sve, čak mi se i sviđaš, ali... Sam ti zvalio, želiš da budeš najdobra drugarica sa svim ribama, sa frarima, da te ne bi niko nominovao i da bi došla na kraju i uzela novce. Jesam u pravu. Ni malo, ali nema veze, neka bude. Dobro, ali mislim, ono ponekad iznenađuješ me, nisi shvatila ovoj... Ne kažem da si glupa, ali nisim ni puno inteligentna. Gospođa Veselina, vi ste super žena, ja verujem da ste vi dobri, ekstra dobri. Ali ste dosadni sa vašim nekim sličama, bezveznim, nevjerovatnim. Majke mi, Daca mi je super, na nju ne mogu da se požalim, ona samo smeje. Kako možeš da zameriš nekom ko se smeje? Ni vama ne bi ništa zamerio da ste ko ona. Ona samo smeje, kuva ceo dan, ljudi, šta je s vama? Ona mi je super. I ako ima neke mane, njoj to sve progledaš kroz prst. Ja sam tu najveća budala i ja sam najglupiji. Ti mi prvo sebe treba da komentarišeš pa onda nas. Ja sam rekao odmah. Kad to budeš uradio. Pa ja sam rekao odmah da sam ja najgori, da sam ja najveća budala i da sam ja najgluplji. Ja sam to odmah rekao, ja priznajem. Ne sam ti rekao. A mogu sam da sad te pitam? A ti nemoj se ljutiš ako se, što sam ja napravio šalu, ali to... Moj intelekt meni ne dozvoljava da se ne našanim s čovekom koji misli da zagreje šerpu s vodom i da zagreje bazen od 1200 litara vode. A ne jednu šerpu, brate, ubaciš 10 prevrije. Ali ti dok zagreješ drugu, ta se oladi unutri, bog te jebo, pa moguće da toliko ne možeš da ukapiraš. Džabra ti onda je lepota. Možda ne bi bila topla voda, ali bi se brže grejala zato što je sunce i faktori razni. Sigurno. Ljudi, jeste vi svi završili srednju školu? Jesmo. Ja sam osnovno. I ne bi je menio za vašu srednju nikad u životu. Znaš šta bi bilo na meni najsmešnije? Kad bi izašao odavde i da ideš u ulicu i bi da neko ti dođe i da ti traži autogram, neko bi marš bre budaletino jedna. Pazi, jel da bi to bilo smešno? A traži će ti, što mi da neće? Pa ima šasi. Pa ti si faca bre. Pa hoće sigurno, pa ti si javna ličnost sad. Ja bih mu rekao, briši bre budalo bre. Daj vode. Ma kakvi, oduševio bi se, nasmejao bi se, šta ti je. Nego se nisi dugo potpisivao, pa bi se zbunio. Neka svako pošlo. Pa neko može, različno smo, neko može, neko ne može. I B92 i to su pičke isto. Cenio sam tu televiziju, ne mogu da veli. Oni uzeli ovu emisiju da prenose. Jebe mi nije usta, bre. Ja sam volio tu televiziju, to je bilo omiljena televizija, ne mogu da verujem. Udri, brate, ko ne prijatelju. Veliki brat poziva Miroslava da dođe u ispovedanicu.
Nervira se, opraštamo se, večera se lujuti i gotovo. A vidjet ćemo, to nemaš. Miki moj, sve bi dušo dala kad bi bio moj, hej joj, joj. Miki moj, ma prevarit ću na mizluću. Miki! Prevarit ću dušo, prevarit ću sve. Miki! Samo da me voliš, moja srećice. Miki! Joj. Miki! Miki moj, prevarit ću, namignut ću, ali ćeš biti moj. Prevarit ću dušu, prevarit ću sve. Samo da me ljubiš, moja sreće. Pa više nas, da izludimo njega, nego nas. Miki! Jedan običan show. Show, bravo. A u kojem jebeli, ja ne umem tu da se igra. Ja znam samo da se igram na ovaj moj način. Ne znam a to je to. Pa igraj se na svoj način. A pa ne možeš. Ko ti traži šta drugo? Igraću se i ja. Sad to bom, to je to. Pa valjda si toliko jak da podneseš to što ne, ti. Ne mogu ja to da ma, podnesem. Ma možeš. Ja, ne. Ma jači si od svih. Mogu ja da podnesem, ali ne smijem tako da se ponašam kao što se ponašam. To što sam kršio ta pravila i to mogu da najebim. A dobro, malo čekaj, samo smiriš. Ti tupson da ne možeš da neka pravila ispoštuješ. Ne mogu ako to jače od mene. Ne mogu ja. Ja ne mogu nasilu ništa. Ne mogu veštački ništa, ne mogu. Kapiram, znaš. Ako ja izgubim svoju slobodu, jebeš i reality show, i slava, i novci, i sve to, koji će meni to kada sam ja ne slobodu? I za sve u životu, Miki, postoje pravila. Razumeš, i u saobraćaju, i u ovde. Ma neću dana da budem rob. Ali nisi ti rob. Svaki čovjek mora da ispoštuje neka pravila. Ne možeš to meni objasniti. E, jebi ga, ne možeš. Ti si se sad tu zadesio gde jesmo. I prilagodiš se. Imaš neka pravila. Vidiš da svi ljudi ono, koliko toliko trudi. Ja sam, bre, pogazio sva moja životna načela, bre. Ej, ali ne živimo ni mi kod kuće ovako, pa prilagodiš se. Pa u tom i jeste stvar, da živite vi kao ko živite, što živite kod kuće, možda bi ja, meni bilo lakše. Ljudi, ovo je strašno. Ovo nema u Đurđenovcu. Bem ti lepa. Izočaran sam ovu Jelenu totalno, brate. Totalno. Pazi, nije ona neka riba, vidiš, je li ima nešto što mi se sviđa, mi se jednostavno, ne znam šta. Ne sviđa ti se uvijek bomba neka riba, je tako? Ima nešto, ono, ma pokvarene te oči, ono, pogled, ona je. Ali zaista tako. Na alkohol je zato i donet i puštam to, da vide njini karakter, ja to oni... Ne razumijem. Ali nije stvar je to, pazi, Dragana, pije vino, popela drugo, ima je, ko će pivo, ona ovako, jo, a pije vino. Brate, pa to je meni... Pa će se opušti, ne može da se opušti ovako normalno, razumiješ? Polako, već ako piješ, gustiraj, polako, piš me, nemoj ko krava piti, razumiješ? Ne mogu ja da... Ja sam čovjek slobodan, želim slobodu. Ne, nije ovo za mene, ovo je meni laž sve. Nisam ja znao šta je ova emisija i to. Nemoj se ljutite. Ja nisam gledao sam malo tu probu i to. Nije ljudi ovo za mene. Nemoj da me nagovarate, vi se dogovorite, imate dva dana, šta god vi odlučite za moj izlazak, ja ću to ispoštovati. Neću, ono što sam čitio isto, kako god pita neki medije, kako ja ću kao super, nikad lepše. Ja sam čovjek power, volim konje više nego ljude. Ne želim da svoju psihu i svoje telo mučim zarad ostanka u kući, slave, novca, razumeš? Razumeš o čemu pričam? Znači, to mi je, važnije mi je, ono, kako se ja osjećam, važnije mi je tu što vam reći, nego što mi ovo govori. Razumeš? Što ideš kući sutra? Ono što ne mogu da izdržim više ovdje fizički. Šta pričaš gluposti? Nisu to gluposti, čovječe, gluposti su ko trpi nešto zarad ostanka u kući, a ovo što ja pričam, to je život, druže. Ja tebi ja kažem, ti si razmažen. Znam ja to, ali... Ti se sve nešto vadiš i biješ sve nas okolo. Ti ne možeš da ne spavaš, ne možeš da ne kakiš, ne piškiš. Naravno da ne možeš. Pa čoveče, jel ti možeš sebi da zadaš, e, ja neću sada. Ali koji je razlog da ja to ne radim? Viš da nije ni nama lako. Ali koji je to razlog? Da bi ostao u kući, da bi uzeo pare, da bi bio popularan. To nije dovoljno razlog da bi ja to prestao da radim. Dobro, iz različitih smo razloga ovdje svi. E, pa onda, znači, meni... Ja, moj razlog je propali što sam došao zbog njih, znači, pusti me. I čekaj, da li je moguće da ti zbog kak piš i spavanja ti ideš? Jer zbog toga je to razlog što ideš? Nije to razlog.
Ako ti nije dosadno kapirao mene, zbog čega ja idem, tebi ne vredne pričati. Ja sam čovjek koji voli slobodu, koji ne može... Ne vredi, braće, ne mogu, nemam snage da ti pričam, boli me glava, pusti. Puj da spavam. Veliki brat poziva Miroslava da spakuje svoj kofer. Pa da, vidite stvarno. Pa ne, vidite. Miki! Šta ću vas? Miki! Nemojte, ljudi. Majke mi, ja znate da jedva čekam. Dragi ste mi, mogu da... Ali... Biće mi mnogo lepše napolje. Biće mi lepše. Neće! Zaboravit ćete me ko Ana Mariju, ćuti. Nisam mislila da će on otići. Znam da je njegova želja, ali sam mislila da se zeza u početku, ko što je htio i prije da ode. Mislila sam da je on ovde ipak jedan od najjačih, da je on favorit za finale. Tako sam mislila. Znači, znala sam od početka da nije loša osoba. Mi se to zativi, ali ja njega nisam nikad ni nominovala. Nisam šta loše rekla o njemu i kad ste me pitali koga vola da više izađe njega, da on izađe Lana Marija, sam rekla Lana Marija da vola da više izađe. Ja znam da nije loša osoba, to što je on nas rustio prvi 7 dana i vređao i svašta nam govorio. Ja sam čak prihvatla i kad mi kaže da sam glupava, da se ne ljutim, inače nekog drugog spucala šakom u glavu. Uopšte me ne interesuje kako si došao sam po cigare. Eto, vidiš, Miki, šta mi se desilo zbog tebe, jel vidiš? Miki, i šta ti je za to trebalo? Nosit ćeš me na duši, budalo. Znači, nosit ćeš me na duši. Doću, nisu, jel? Dobro je, malo to. Biće sve to dobro. Rekli su ovaj da ti je dobro. Čuli ste i vi. Znao sam ja da ste ti samo pravi, da si tako opasna. Ja sam rekao to odmah da si najemotivnija. Pročito si sve. Miroslave, sada možeš da napustiš kuću. Jao, čovječ. Dođi u ispovedovnicu. Ali izađi. Ajde, da. Thank you.
Ništa nije. Pa što me tako gledaš? Bolje sam da ne. Pa tako? Ma šta se dešava u zeću deću? Hvala sam cigarete. To mi neko nudi cigarete, pa hvala. I u momentu provadimo da još neko tu stoji tu. Gdje si ti bio što nisam? A onda tebe tako hoću da će se leži i baca cigarete. Ne, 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 ja sam skontala, pazi, ja sam skontala da je neka poreka da kaže, ali sam mislila neko je ušao, ne, znaš, nebitno. Ja si ti neke bedemo i tučemo. Mi jedno dođe skrenuo, ja je bedem svaku noć. Prošli što ne. Ima će dobro se vole tvoje, još nije poreka. Jes danas kažem da kada Miki mi ja rekla će danas baci preko. Ali to nisam će preko. Ja sam rekla da kada... A znam skontala sam. Jesi ih je gledamo i tučemo. Pa ja ne vjerujem. Ja ne, ne, ne. A vi su upalja se sjetio nijedan, Miki. E sad kje? Da, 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 ne, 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 to još, sa vrednim imena koje još imamo. Ej, nisam, nemaš upaljati. Telefone od vaših roditelja, nikog nisam zvao. Što? Pa ne, izgubio sam telefone od roditelja. Hajde, ja što trojim. E se potrašio da su dinara, ali nisi ti. Jesi? Sa Čilivom si bio? Da. To. Što kaže Čilivo? Jesi? Najsa se kralja. Ne, sam bio sam retina. E. Ma vidim da to ade. Sa Čirenom je bio sa mojim drugom. Ne, vidio čovjek ovako, nisam bio... Gdje si ti da ih je bedemo, vidi koliko ih ima, petoro s kapama. Da ih je bedemo, da ih rasturamo. Treba li ti ona plava kutija svoja? Ono već je kad patiš. Dakle, mi nisam odgledao nijednu epizodu, šta? Miki, ono već je kad patiš. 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 Kad bi prošao onaj tiket što sam stavio? 100 dolara. Gledao ti ga. Znaš da si radio mi ideš? Šta je? Po televiziji, pa volite kurac. Si bio na Brešmer? Ne, vjerujem da je ovdje. Prešla si na Drinu? U civilcu, stalno. Aj, vidjeli smo, smršu čini mi se da je stomak manji. Aj, vidjeli smo da. A nisi gledao emisiju kad smo se namjestili s kućevima da ih je bedemo? U ovim rođendarima. Nisam i lječo. Traže ti na režu. Sire se ne, hajde pa idi pa gledaj. Ja sam rekao da ne gledamo uopšte, da ne može da stigne. Miki! Kad si otišao, Miki! Bacila! Stvarno bacila bolte. Bilo je bacanje. Miki, kad si otišao, gledaj smo. Mmm, kero! Umiraju, umiraju.
Jel dobar film? A ti bolje izvodiš. Nismo baš nešto umirali. Bolje izvodiš. Da te uvažemo. Tražili smo buđene pacova. To je taj film idiotski, majstor i majstor, jer je baš zato dobro što je idiotski. Buđenje pacova ti je to. Nije, nego je... Kjerijerov! Ali je baš tako. A ništa se to, kako ti si interpretirao kad si odgledate. Ja ne vjerujem, ti pogledajte. Ja idem, kolo! Enoga! Eno ti ga da smršam 100 kilo. Što radite? Svi da smo sad 100 kilo. 7 kilo. Nema što. Sve zajedno, 7 kilo da skinemo. Od Dalibor, kad ne smeš jesti. Gledo ću ukućeni vidno udebljali, vada dajke za 3 dana. Da si tu pali bi ovaj? Da i svaki. Ja bi se ugojio, se pali bi zadatak. Ja ne, znači ne, ja vidim da tako naš gađe cigara mi još odgovaraju. Ja spontano, reku garant neko ušao. Ajde, koje bi palio? Ovdje leži čovjek, ja uopšte sebe komu stavim, mislim ovako i ne znam kako treba da brišti. Ima fuzi, ti ne znam, dok budeš, gdje fuzi? Ulazi, sad čekaj ti se ovdje tuču, kad budeš izlazio i dođeš, sad čekaj. Kad tučiš kad ne gledaš ništa? Pa tuču koji, kad bude koji izlazio. Da. I sad čekaj ti se to prst. Hvala. Još tako ga sad se pitala, ne sam pitala. Vratimo ovaj čips i čitao. Jer ne si što? Jesi bio u MKP-u, Miki? Ti si nao da njima cigare, mi ćemo tebi spremiti poklon. Jesi bio u MKP-u? To može. Ne, nisam se ospao sam dva dana. O ne, što ona je što ne, nemoj se ga pitati. A dobro, ne, pitan ga ništa, pitan šta je radio ovako. Ne radi ništa. To je maran, spavno. A ne, Miki. Znaš to, opet nisi stavio gubiće. Kao štiti njega, vidimo ko... Ja sam čula da se Karlo i Vanda munđavali. Ovako vidim cigare letera. Jadranka Živanović, zvana Jaca. 45 godina, okolina Obrenovca. Troje dece, blizanci, stariji sin, živi u Deutschlandu, radi sa ocem, voli lepu Brenu i Zdravka Čolića. Jadranka je najbolja domaćica u svom kraju, mesi torte, kolače za slave, komšiluku, a što pravi ajvar, hrabro Jadranka, hrabro. Izvoli, Jadranka. Dobro večer, Jadranka, kako ste? Jadranka, vaša omiljena knjiga sam pročitao da je samac u braku, a vi ste u braku? Pa, na papiru, recimo. A da li ste zaista bili samac dok je muž bio u Nemačkoj ili ste... Imali društvo? Naravno da sam bila sama. Nisam ni mislio drugačije. Recite mi, rekli ste da podsjećate na neku pevačicu Indiru. Ja mislim da sam mnogo bolja od nje. Izvolite. Šta šta? Gledat ću te, Jadranka. Ime me, cipla neka u štelu, cipla u štiru. Wow! Dajde, tetka! Samo napred! We have some new lady! Tetcina. Nisam ni mislila da se izvijem. Prvo da vam kažem dobro večer, pa onda... Dobro večer! Jadranka! Najglasniji si. Kako ne znate kako se zove? Mare. Kako je Bane znao kako se svi zove? Vidim da si muško. A kako se zovem? E, pa to još nismo utvrdili.
Čupavici, čupavi. Nije čupaj, nego proćelavi, malo bolje pogledajte, Zlati. Pa dobro, vidite, tek sam došla. Majka, drago mi je. Majka. Hvala. Hoće li kući večera? Ajde, zvala. Pa gdje smo danas on imali? Koliko smo vas čekali? Pa zašto ste me čekali? Koliko smo vas čekali, kao grijalo sunce, vi ste došli boji sunce. Nevjerovatno. Pa ćete ostati nama? Ne mogu da perem. Pa nadam se da ću ostati do kraja. Pa to, mi se nadamo. Kude? Pravo iz Nemačke ovdje. Jel nekom zabranjeno da se nada? Daj Bože, nego mi strašno teško prihvatamo ove nove. Strašno. Joj. Da im nisam u koži. Zabole me, joj. Dobro su te fori. Miroslava bolio mu vrek prvu noć, čovjek nije zna što će. Kako da je bolio? Kada je ovdje za tiče. Muske zdrave. Pomislio da ulazi sve Galeksić original. Pa dobro, hvala. Ajde, šta drugo da ti kažem? Meni više Olja Karleuša. Meni Indira. E, bravo. Indira. Bravo. Indira. Indira me zovu svi. Eto.